Šta? Pite me što si nudala. Znači, želim da izimitiraš mene kako izgledam tokom svađe. Znači sad ovo poslednje što se desilo. Ne znam, smisli mi. Znači, tokom svađa kako Evo sad zvučim ću i da- izgledam. Idem samo da zamenim Helanke. Ti ne moraš da uđeš, ali idem. Dobro, neću. Ja sednem, izlazim. Mogu si da pođeš da vidiš kako mi izgledaju. A čekaj, što nisi pošao? A ja kad tebi mogu da pođem, nemoj da mi pričaš sa mnom, neću više da razgovaram s tobom. A što nećeš da razgovaraš? Što ćutiš? Nemoj ništa da si rekao. Dobro. A i šta je sad problem? Zašto nećeš da pogledaš? Mogu si da pogledaš. Zašto nisi bacio pogled? Pa nisam bacio pogled, da me ne interesuje ta tvoja bolest. Pa što nisi pogledao to? Isidora, dobro ti stoji. Ali možda sam trebala M. Ne, ja nisam za M. Možda trebala S. Pa šta možda bi dođem i u Ovo XS? se stvarno desi. Zašto nisam ušla u S? Ti si kriv zašto nisam ušla u S. Idem u teretanu, ko da ništa ne radim u teretanu. Ne radim, ali akcija da to me ne ti boli. nabacu. Ali to me ne boli. Kako me ne boli? Ajde, ne sma. Eto tako. Ajde.